Pa volim svoj život i svaku tu tugu i patnju i suzu i radost, vedrinu definitivno doživljavam kao baš pravu vrednost i zahvalna sam i nebesima što sam tu i eto što i dalje ima tu dosta još toga da se kaže. Tako da mislim da treba da volimo svaki svoj trenutak i sve to ima neki svoj razlog i uvek kad smo u nekoj tugi potpuno beznadežnoj, treba da shvatimo da sve to opet ima neki svoj razlog da bismo posle toga možda bili plemeniti, možda mudri, možda nam ta suza iščisti neku maglu koja nam je bila u mislima u tom momentu.